Pozdrav svima od Maksana. Evo, nalazimo se u mom dvorištu i rešio sam malo da vam pokažem cvet visterije. Znači, ovu visteriju sam kupio u ASC Garden. Poslali su mi je kurirskom službom. I kako vidite, ona je negde stara oko 5 godina i dobila je prvi cvet. Prošle godine ona nije htela, bila je sva u listu i nije bilo cveta. Pa sam ja negde tako pred zimu u jesen je orezao. I ona je, kao što vidite, procvetala. Taj problem se uvek javlja ako ostanete ovako, znači na ovome. Vidite, ovo su suve grančice. E sada, znači ovu suvu grančicu treba malo skresati. Ili je jednostavno, pošto je već otkinuta, otkinuti. Tako. Znači, evo gore, vidite, ovde još ima pupoljaka. Znači, ona je skraćena otprilike na 1, 2, 3, 4, 5 ovih cvata. Znači, tu će da cveta još. Evo kako je se načičkala gore. Pogledajte kako je to lepo i fenomenalno. Znači, ima lep miris, veoma. Ona je inače mi se nalazi tu kod kapije i preko kapije. Znači, u planu je da ide preko ovih lukova i da dođe do ograde i da se provuče kroz ove rupe i tako da ona nastavlja i tu da se reže. Znači, u principu ona se reže negde kao grožđe, kao vinova loza, samo što, znači, uvek skratite 1, 2, 3, 4, 5. Ovaj ne verujem da će ovde da uspe. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobro, ovaj ima i šesticu. Izvinite malo, ja gledam više tamo, pardon. I, znači, ovako ćemo je provući svuda kroz ogradu i ona će tu da se širi. Znači, visterija je veoma otporna biljka. U početku ne. Znači, morate da je držite u saksiji da bi ona krenula. Znači, da bi ojačala u saksiji. Pogledajte i to. Predivan cvet, ima predivan miris. Znači, izaći ćemo malo napolje, tamo se kosi dvorište pa se čuje i mašina. Znači, ćemo malo da je snimimo i sa ove strane. Tako. Znači, rekli smo, najveći problem je kada je ne orežete. Međutim, vidite ove resice sada koje tu gore su porasle. Te resice kad izrastu još više, znači njih isto, znači one kad krene, ona će da krene na ovu stranu i ići će veoma velika i negde tako pred kraj leta ili možete i u leto, znači isto. Sečete jedan, poskidate prvo ove listiće, može i sada, nije problem. I onda isečete 1, 2, 3, 4, 5, znači i tu je skratite. I ona će sledeće godine, znači kad prođe ovaj cvet, je skraćujete i sledeće godine će da procveta. Ja sam veoma zadovoljan i sa ASC Gardenom, kupili smo 3 komada.
da jedna nije uspela, jedna je se osušila, ali mojom nepažnjom naravno, jer nisam bio tu, pa nisam pazio na nju. I ovaj, a drugu, u stvari treću, sam iskoristio, to ću vam sada pokazati. Dakle, pošto je veoma mala, nije još se isto našao nepažnjom, znači vadili smo je, presađivali, i onda je ona nije baš uspela da izraste kao ovo drvo. Znači, vidite debljinu tog drveta, nadam se da vidite, pošto je malo sunce. Znači, ona raste i veoma se uvila se, kao što vidite, oko ovog metala. Probat ćemo s ove strane malo da vam pokažemo. Vidite kako se ona uvija, uvila se. I odozdo iz nje izbijaju još, znači još ovih žila, koje ćemo otprilike tako obaviti oko. Znači i ova je ovde, nju sam pustio, ali nju ću prvo još ovako malo da je obavijemo. Znači da je obavimo, odradit ću još to kasnije, pošto sad ne bih da je polomim. Znači uvek treba zakačiti je za nešto da ona stoji. I ona se uvija, veoma je savitljivo drvo i uvija se, znači puzavica je, ne preporučuje se baš previše pored kuće, međutim možete i pored kuće, ali dalje od oluka, jer se savio oko oluke i upropasti oluke. A druga stvar, može, znači ako se pentraš više gore, da ode na krov skroz i da vam upropasti krov. Znači, ako ovaj, imate u planu da je pored kuće, znači negde zasadite, onda ovaj, jednostavno prosto morate da je krešete, znači stalno, da ne bi išla gore u krov. Dakle, idemo dalje. Ovo je neko drvo, isto ovaj, slično visteriji, znači ja mislim da je to japanski bagre, ima onaj zvonasti cvet i on se vere. Eto, o tome sam vam pričao, vidite gore, možda sad ne vidite u ove, gde sam ja skresao, jer je otišla skroz gore, eno jedno štrči malo, vidite, i počela je da mi razbija krov. Znači, mora da se podkresuje. Evo vidite tu dole, znači tako sam je pustio i ono ide. Inače, to je isto ovo drvo, vidite ovo veliko, koje se razvilo i koje je veoma, veoma staro. Znači, to je isto to drvo. I sada, znači, koliko je to drvo otporno, razgranato, vidite i sami. Znači, uplela su se više njih i stalno se, znači, izlaze i sa strane, vidite, mladice izlaze i sa strane, svuda. E, to ja sklanjam, pošto ne treba tu, želim da bude čisto drvo, ali sad pogledajte ovo. Znači, pored terase, ona je izbilo bukvalno kroz beton dole, kroz ove kamene ploče, i pojavila se na terasi. Znači, to je bukvalno i žila od ovoga drveta. Znači, izbija nenormalno ludo i tu stalno isto krešemo nju, tako da, kažem vam, nije dobro, zato što kad pada kiša, znači, sva voda se sliva tu i onda ide pod kuću i nije dobro baš. Ali eto, drvo je tu. Evo, ja sam spremio ovde, ovo je, znači, od pepela, pomešana zemlja i pepeo, veoma, veoma, znači, veoma, veoma dobro za cveće. Znači, nemojte bacati pepeo, ako imate pepeo, nemojte ga bacati, iskoristite ga, pošto ja imam dole đubrište,
I sada kada bacamo tu ovaj sve, ja iskoristim ovo i sa dna dole pokupim sa, zajedno sa zemljom, jer posle kiše to je padalo i to je znači veoma, veoma dobro zemljište za cveće. Evo je. To je ta visterica, vidite kako sam ja nju sada. Znači, bila je tamo pored kapije, međutim premestio sam je ovde. Želim od nje da napravim bonsai drvo. I sada imamo ovu šipkicu. I ta šipka, znači, je savijena ovamo, a nju sam savio ovde. I sada kad budu rasli više cvetovi, ja ću probati ovu šipku da presavijem ovako, da bi išlo jednostavno u luku sve. Znači, bukvalno kao ospica, da bi se popelo gore. Znači, treba će vremena, sigurno. Evo, pogledajte, ja sam tu stavio i kamen, i čuvar kuću, stavio sam i ovaj pepeo. Čak sam uzeo i ljuske od jaja i stavio sam dole, ispod, znači između slojeva zemlje, pored nje, tako da kažu da je jaje veoma, veoma dobro, ljuske od jajeta dobro, da su dobre, i da pospešuju rast biljke. Evo, tu imamo još neke cveće. Dakle, radimo sa cvećem. Znači, ja svašta nešto izmišljam. Ovde smo rasadili lavandu, tako da ćemo videti, još ništa nije baš bukvalno. Ovde je opet ovo cveće, znači zelenilo, volimo zelenilo. Dakle, idemo dalje. Ovde smo malo kupus. Evo ga, krenuje. Tu smo rasadili kupus. Znači, ovo je sa stajskim džubretom. Znači, imali smo konje, pa je ostalo stajskog džubreta i to džubre smo iskoristili za ovo. Ovde je svekla. Sad mi je ovo malo čudno. Nisam siguran da je baš svekla, ali vidim da ima i u ovoj drugoj, gde sam posadio ceku, pa je verovatno to. Znači, verovatno je to, vidi se, verovatno, ok. To je to za sada. Ovde imamo još neko cveće. Ovo je lozica i ona izbija stalno. Znači, ima veoma sitan cvet i traži hlad. Znači, u početku ona hoće ovako, ali kasnije kada počinje da cveta, ona traži što više hlada i jer je vlažnost vazduha prija i lepo cveta, onako sitno belo. Imali smo je puno pored ograde, znači pored ograde je bilo, sad smo radili novu ogradu, pa smo je i dosta i uništili, tako da je nema, ali je inače, znači veoma, veoma se brzo razvija i skoro preko svake godine. Znači ovde bukvalno se napravi jedan veliki, veliki buket u ovome i kasnije ćemo je skloniti u hlad, da ne stoji na suncu. Tu su još neko moje cveće, mamino cveće u stvari. Ovo je mamino, ali održava se. Ovo je pampas trava koju smo isto kupili u ASC Gardenu. Dakle, i ona je veoma, veoma uspešna. Imao sam dve su počele da, jedna je se osušila, ali u principu vidite imao, znači pampas travu treba uvek kada prođe, znači jesen, pa pred zimu je treba skresati skroz, da bi ona ponovo počela i da bi ona dala onaj visoki cvet. Znači, to je to. Idemo dalje malo kod dvorište. Evo i ovde je pampas trava. To smo malo napravili s kamenom okolo. Dakle, sve to. Čuvar kuće sam i ja zasadio.
I čuvar kuće su, kažu, veoma zdrave, čak možete da jedete i po list svaki dan. Znači, otkinete jedan od listića i pojedete. I od njega se prave razni napici za imunni sistem, krvnu sliku i tako dalje i tako dalje. Znači, možete to pogledati, potražiti na YouTube-u, ima, video sam šta sve može da se, znači, sa čuvar kućom, kako da poboljšate zdravlje sa čuvar kućom. Malo ćemo ovo da kickamo, uvek tako kad prođete pored, pokidate malo travicu i bit će super. Evo, vidite ova trava, ovo je maslačak, njega ćemo da izbacimo iz... izbacimo, tako. E, sad to super lepo izgleda. Tu je pampa strava. I ovo je veoma, veoma zahvalno. Znači, gde god ga zasadite, to je malo sad od trave, ovo je od trave, pa, znači, veoma je zahvalno, gde god ga zasadite, ono se isto širi. Znači, širi se veoma i vidite. Dakle, to je to za sada. Pokazat ću vam gore još nešto pored česme, pa idemo dalje. Za sada ću stopiram. To je isti onaj cvet dole. Ovo je malo drugačiji ovde. To je malo drugačije, ali ovaj je isti dole, znači zeleno i cveta isto, lepo fino cveta. Dakle, ove, neki put ove krajeve treba ove suve poskidati da bi bolje cvetalo, ali evo, ja sam ga na primjer stavio u crep, vidite, u crep i malo zemlje, sa strane stavite ovako kamen jedan kamen, da ne ispada zemlja, i sa druge strane, dobro, sa druge strane je već ispao kamen, da vidimo, da, ispao je kamen sa druge strane, ali dobro, ne veze, vidite kako ono se širi. Ne znam tačno naziv, međutim, pokušat ćemo da saznamo na YouTube-u. Ovde sam ubacio čuvar kuće, i vidite koliko njoj treba malo prostora da bi se ona razvijala. Znači, ona se razvija. Isto je u crepu. Evo ovde smo je stavili u vrlo malu posudicu. Znači, ovo je kaktus. Evo naš kaktusi. Naši kaktusi. Izneli smo ih napolje. Dosta su bili u kući. Pogledajte kakvi su, to će da da fenomenalne cvetove. Ovaj veliki će da velike cvetove, mali daju, ne daju još baš cvetove, ali i oni će biti. Evo ga ovaj kaktus, vidite ove male, i ovaj je veoma zahvalan kaktus, on se isto veoma brzo razvija i prostire kroz posudu i saksiju. Evo vidite i ovde, sada toliko. Idem sada dole do zgrade, nešto da vam najavim. Pozdrav društvo, evo nas ovde opet. Znači, ovo je, pravim boks za đubre. Znači, tu će da se ubacuje
razno đubre, znači, ali ja imam u planu da ubacim, na primjer, slamu unutra. Izmerio sam toliko da mogu da, će širinom da ubacim tri bale slame. I preko toga ću baciti, znači, onaj pepeo sa zemljom i bit će idealno, znači, za sejanje krompira, na primjer. Naprimjer, tu ćemo krompir unutra u slamu i znači, preko slame će doći ta zemlja i tu ćemo zasejati krompir. Znači, može i kupus da se seje i to će biti izgledaće veoma, veoma uredno. Nije da nemam prostora za baštu, ali eto, jednostavno, prosto želim ovo da napravim i da probam. Verovatno će i brže rasti, a može i da koristi i za rasad. Znači, ovo je jedna strana. Ovde sam isekao, znači, sve kompletno, izmerio, isekao. Znači, ovo je za, ove su duže za, ove duže su za ovaj stranice. Treba još da izmerim ovde ove dugačke letve. Dobro. Znači, to je to. Pa ćemo se videti sledeći put, kada malo do moje baštice. To je malo moja bašta. Znači, ovde smo, ovde je luk. Ovde će salatica da krene. Salata. Malo je bila, nešto nije baš bila najbolja, pa sam je zalivao, zalivao, zalivao. Ovde su kućice za, sa dinjama. Znači, je, kućicu, jedan sam napravio kućicu, a ovde je jedan red ovako. Dobro. A s ove strane su lubenice. Znači, lubenice. Tamo negde u ćošku smo posadili duleke. E, idemo sad da vam pokažem ovaj. Vidite kako je u cvatu sve. Fenomenalno je. Znači, jabuka cveta, trešnica je precvetala i sada treba da, evo ima, evo ih prvi plodovi su stigli. Ja se nadam da vidite sad plodići, evo ih plodići. Dobro, plodići, malo ćemo da izoštrimo, op, bravo, super plodići. I sada tu je jabuka još jedna. Dosta imamo jabuka. Tako. Lepo fino izgleda, da ne? E, idemo dalje. E, to je ono, znači, gde mi palimo. To je ono gde mi palimo. I odatle, znači, skupljamo zemlju zajedno sa pepelom. Ići ćemo malo dole, samo moram ja sad da se provučem kroz ovo. Opala! Provlačimo se! Iako sam zaboravio da sam otvorio tamo jedan deo, nema veze. Malo smešno.